Salomon, koji je obezbedio nagradu za proplasirane. Torovića, karakterističnom čuperku na crnoj glavi. Aplauz za Čedu, aplauz za domaćina. Čeda, dođi da saberem utiske. Vreme nije važno, danas su svi pobednici, a nije ni toliko loše tvoje vreme. Za jednog ipak gospodina u ozbiljnim godinama, čestitam, kako je bilo. Savršeno. Sve u redu, hvala. Čeda je demonstrirao kako i ljudi iz teške kategorije mogu da trče. Molim prisute, samo malo da mi je slobodno, vidim.